Dobro jutro! Ustali ste i ne znate šta da spremite za doručak. Predlažem vam da napravite paštetu od sardine i jaja. Izuzetnog je ukusa i brzo se priprema. Obarit ćemo 2 jaja. Ovdje imamo 2 kutije sardine u biljnom ulju. Sardinu ćemo otvoriti i odcediti od ulja. Sardinu ćemo staviti u činiju gdje ćemo praviti smeš. Preko sardine ćemo ubaciti 4 kašičice margarina i 2 kašičice blagog senfa. Jednu manju glavicu crvenog luka iseckat ćemo u secku. Također ćemo je ubaciti u smešu. Tvrdo obarena jaja ćemo iseći na krupnije komade i ubaciti u smešu sa sardinom. Po ukusu ćemo začiniti sa malo soli i malo crnog mlevenog bibera. Ukoliko je sardina slana, so ni ne morate stavljati. Također ćemo ubaciti i malo seckanog svežeg lista peršana. Sve ove sastojke zajedno ubacit ćemo u blender. Sve ćemo zajedno izblendati i naša pašteta je gotova. Želim vam prijatno i uživajte u odličnom ukusu. Sve vas pozdravljam do sljedećeg videa, nemojte zaboraviti da nas pratite i za kraj sledi vic. Šef pita radnika: voliš li toplu pivu? Radnik odgovori: pa i ne baš. Šef ga onda pita: a voliš li oznojene žene? Radnik odgovori: ne volim. Šef onda reče: odlično, ti ćeš onda na godišnji na zimu.